mišljenje nas, rukovodstva, sindikata, mislim da će biti stavi naše države da ne treba da uđe naša firma u takvo zdravo jezgro iz jednog jedinog razloga, a to je da on to zdravo jezgro, odnosno tu neku novu firmu može da prodaje po tom stečajnom postupku godinu dana. Mi u ovakvom stanju kakvom je trenutno naša firma tih godina ne možemo da izdržimo. Mi smo kao firma i rukovodstvo i radnici zajedno ostali na cedilu praktično i mi tražimo dakle što pre da se status naše firme reši. Nekoliko je predloga bilo, s obzirom da još uvek, kažem, sve je to na nivou dogovora, pregovora, nema konkretnog rešenja. Mi smo preduzeli konkretan korak, ja sam u četvrtak bio na sastanku u kabinetu ministra kod šefa kabineta i dogovoreno je da danas, ali smo ipak pomerili za sutra, ovde konkretan dopis, odnosno dopis sa konkretnim predlogom kako mi vidimo i kako mislimo da naša firma može da nastavi da posluje zdravo i da opstane. Tako je. Taj predlog, odnosno taj dopis sa tim konkretnim predlogom će otići sutra i bit će zajednički dopis opštine Pirot, Pirotskog upravnog okruga, rukovodstva fabrike i sva tri sindikata.